Poštovani gledalci televizije Hram, draga braća i sestre, Hristos Vaskrse, dobrodošli u novu emisiju Sirijala ličnosti zajednica. Večeras u studiju televizije Hram moja i vaša gošća je psihijatar dr. Olivera Zbutega Filipović. Gospođo Olivera, dobro nam došli u studiju televizije Hram. Hvala, bolje vas. Večera ćemo govoriti o zavisnosti, o toj pošasti, o poroku koji je već uveliko u našem okruženju, u našem društvu, u našem vremenu. Ta bolest je dostigla ogromne razmere i preliva se na sve slojeve društva. Šta je to, Olivera, kako bismo definisali za početak zavisnost? Zavisnost karakterišemo kao prekomerna, odnosno svakodnevna zloupotreba supstance kad govorimo o hemijskim zavisnostima, odnosno ponavljanje neadekvatnog ponašanja kad govorimo o nehemijskim zavisnostima kao što je kockanje, odnosno upotreba supstanci koja se i nastavlja iako dolazi do narušavanja u nekom od domena funkcionisanja kao što je lični, porodični, profesionalni, socijalni i zdravstveni. Šta to znači? Da neko nastavlja sa štetnom upotrebom supstance ili nastavlja sa svojim štetnim ponašanjem iako to on utiče na neke od domena njegovog funkcionisanja. Kad govorimo o zdravstvenom, ličnom, trpi neke fizičke posledice, ima neka druga oboljenja koje su prouzrokovana zavisnošću. Kad govorimo o porodičnom i socijalnom, to znači da trpi njegova porodica, prosto postaje disfunkcionalna, socijalno njegovi kontakti se smanjuju, prijatelji, znači zavisnost predstavlja glavni, njegov problem predstavlja glavni domen njegovog života i samim tim sve ostalo trpi. Na kojim se vi poslovima konkretno nalazite u ovom trenutku u specijalnoj bolnici? Ja konkretno radim u dnevnoj bolnici za hemijske i nehemijske zavisnosti, gde radimo sa pacijentima koji su zavisni od psihoaktivnih supstanci iz domena opijata, zatim zloupotreba tableta i u komorbiditetu zloupotreba tableta i alkohola, jer mi imamo i posebnu dnevnu bolnicu u Gornjačkoj koji radi samo sa pacijentima koji imaju dijagnostikovanu zavisnost od alkohola. Takođe i kad govorimo o hemijskim supstancima i zavisnost od stimulansa. Imamo i dnevnu bolnicu za nehemijske zavisnosti gde radimo sa pacijentima koji su oboleli od zavisnosti, odnosno to vodi se kao behavioralna zavisnost, patološko kockanje. Tu radimo i sa prekomernom, znači odnosno zloupotrebom interneta, videoigrica. Tu spada i mobilni telefoni i zavisnost od pušenja, ali da kažemo da manje radimo sa njima. Veći broj pacijenata u toj dnevnoj bolnici za nehemijske zavisnosti su kockari. U ovom periodu sada, u ovom vremenu u kome mi živimo, koji oblik zavisnosti možda prednjači sa kojim se vi susrećete konkretno? Pa nekako svako doba ima neku novu vrstu zavisnosti, da kažemo. Ranije kada je bolnica osnovana, nekako su tu bili dominantni opijati, su psihoaktivne supstance iz grupe opijata. Oni su i dalje prisutni, ali sve je veći broj zavisnosti iz grupe stimulansa, posebno kad govorimo o mladoj populaciji. Znači tu su neki stimulansi, odnosno takozvani podizači raspoloženja, sve prisutniji, tako da se bavimo i sa tim. I sad nekako dolaze u prvi plan i ove neke novije zavisnosti, jer dijagnostički entitet patološko kockanje je jedino prepoznat kad govorimo o međunarodnoj klasifikaciji bolesti.
bolesti i DSM-5 klasifikaciji, zloupotreba interneta, odnosno prekomerna upotreba interneta, ne postoji dalje kao da kažemo nije šifrirana, nije i dalje entitet diagnostički, ali svakako spada u te behavioralne poremećaje. Ako bismo govorili u istorijskom kontekstu, kada je čovek, kada je ljudska populacija prepoznala zavisnost bilo kog oblika kao bolest i počela da radi na tome da se čoveku prosto pruži pomoć u tom pogledu? Znači, negde sredinom 20. veka, kada je i ta neka nova era uopšte u psihijatriji, ili psihijatrija, da kažem, dugi niz godina bila stigmatizowana u svim oblastima i u oblasti zavisnosti, posebno što se tiče ovih novih, da kažemo, zavisnosti, na primjer, zavisnost od interneta kao izraz se prvi put upotrebljava od 96. godine, 95. u svetu, a u Srbiji internet uveden 96. godine, pa negde, da kažem, tu samim tim malo i kasnimo, ali ne mnogo. Koliko je ovo kompleksan problem za društvo i koliko je rasprostranjen i u našoj zemlji, u svetu, uopšte? On je vrlo rasprostranjen i predstavlja ovaj psihijatrijsko oboljenje koje je drugo po učestalosti. On ne samo da pogađa pojedinca, već pogađa i porodicu i celinu i društvo u celini. Znači, svi nekako su pogođeni ovim problemom. Samim tim je njegov značaj ogroman. Značaj je sada trenutno bi trebao da bude i u našoj zemlji i na prevenciji, što nekako čini mi se da nije dovoljno rasprostranjeno. Posebno kad govorimo o ovim novim zavisnostima, trebalo bi nekako od najranijih dana pa od tih školskih dana nekako da upozorimo i pripremimo te mlade ljude koje su sve štetne posledice i zavisnosti kako za njih, tako i za društvo u celini. Kada nastupi i kada se ustanovi da postoji problem, da je osoba već zavisnik, ko vam se obraća? Porodica, sam zavisnik? Kako vi postupate u tom prvom periodu? Znači, i kakvi su ti prvi koraci? Ti prvi koraci su nekako, da kažemo, i najteži i ta motivacija kod zavisnika često nije suštinska motivacija. Da, ja sam došao zato što želim da se lečim, da, ja sam došao zato što želim da budem zdrav. Obično je to, da kažemo, neka površna motivacija, ali ona je dobra. Obično zavisnici budu primorani da dođu, ne svi, ali kažem, jer ta disfunkcionalnost bude toliko očigledna da na nagovor da li porodice, da li bračnih partnera, znači da li na radnom mestu, da li postoje neki problemi sa zakonom i to je često slučaj da ih prosto mera obaveznog lečenja, da moraju da se leče, budu, da kažem, primorani i ono što mi radimo je da kažemo radimo na toj suštinskoj motivaciji. Da li su prvi koraci u tom pogledu kod zavisnika teški i opasni? Jesu i treba im se zaista zavisniku pažljivo pristupiti u tom početku, jer oni jako teško prihvataju svoju bolest. Kako se bolest razvija, oni koriste te neke mehanizme odbrane gde tu svoju bolest, da kažemo, racionalizuju, znači opravdavaju je, zatim minimiziraju. Sve posledice bolesti oni minimiziraju, negiraju. Da li prikrivaju u početku? Da. I prikrivaju i znači to je odlika, da kažemo, zavisnosti, ta jedno prikrivanje, manipulacija. I negacija i ne prihvataju. Tako da je njima taj prvi početni korak da se oni zaista suoče sa svojom bolešću i sa svim posledicama koje ona za sobom nosi. Olivera, ako govorimo o zavisnosti od psihoaktivnih supstanci, psihijatar ste i kada razmišljate u tom pogledu, ali ajte sada da govorimo na nivou jednog prosječnog čoveka u Srbiji, prosječno obrazovanog, zašto jedan čovek proba, zašto uđe u taj svet, zašto okusi te psihoaktivne supstance? Neko bismo možda rekli u našem vremenu, pa dobro, alkohol je nekako i u redu, u početku se čovek opusti, ali zašto proba psihoaktivne supstance? Da li ste to istraživali? Šta to čoveka navede na takav korak?
Znate šta, kompleksno je uopšte kako će se razviti zavisnost. Znate, neko će probati psihoaktivnu substancu, ali to ne znači da će postati zavistan od nje. Uopšte, za nastanak zavisnosti postoji jedan trijez, da kažemo, to je sama osoba, njegova genetika i ono što je nasleđeno, što on nosi sa sobom, zatim ti spoljašnji uticaj, odnosno uticaj sredine. I treća jako bitna stvar je adiktivna sposobnost, odnosno sposobnost same supstance koliko je jaka da izazove zavisnost. Ono što ste rekli, to ste dobro primetili, naše društvo je tako, kako bih rekla, dosta liberalno u nekim stavovima, posebno kad govorimo o alkoholu i nekako dozvoljava i nameće tu normu da je u redu da se pije, da čak i nije u redu ako ne pijete na svakoj prilici. I od najranijih dana i deca nekako imaju kontakt sa alkoholom i to se negde smatra socijalno, odnosno društveno prihvatljivim. Spomenuli smo u toku prethodnog dela razgovora nekoliko puta porodicu, učešće porodice i posljedice koje porodica trpi kada su u pitanju bolesti, zavisnosti. Nekako mladi sami uđu, čini mi se, na osnovu nekog kratkog mog istraživanja u taj problem, ali onda nesvesno i cela porodica bude uvedena u sve to. Kako izlazite na kraj sa tim problemima? Kako porodica kasnije prihvati tu činjenicu? Koliko učestvuje i koliko pomaže vama kao stručnim licima u lečenju te osobe? I da li se nekad možda desi da porodica bude i dodatno opterećenje za lečenje same ličnosti? Porodica je izuzetno značajna u bolestima zavisnosti. Mi smatramo da bolest zavisnosti nastaje u porodici i da se leči u porodici. Što znači da svi članovi porodice bi trebali da budu uključeni u lečenje. Svako je na neki svoj način doprineo da se ta bolest razvije ili da se održi. Tako da postoje ta da kažem, ponašanja koje moraju da, koje mi zovemo da stara zavisnička ponašanja, koji su prisutni kod svih članova porodice. Tako da je njena značaj socijalna podrška i da li neki ishod, ako govorimo o ishodu bolesti zavisnika, svi pacijenti koji imaju nekako adekvatniju pomoć porodice, sad kad kažem porodice, to je možda nekom i bračni partner, samo nekom i dete, nekom je to i često i primarna porodica, dešava se da se naši pacijenti vrate u svoju primarnu porodicu, ali značaj saradnika i porodice od velikog značaja za dalji tok ove bolesti. Kako bolest nastaje u porodici? Pa bolest nastaje u porodici samim tim što svako, da kažem, doprinese nekim svojim ponašanjem. I to je upravo ono kada primetimo da neko ima problem sa tim i nekako ili ne odreagujemo ili održavamo. Samim tim doprinosi da se ta bolest i dalje razvija. Jesu li, Olivera, to usamljene ličnosti? Jeste razmišljali o tome? Jeste li sa tog aspekta pristupali jednoj ličnosti koja je zahvaćena ovim problemom? Da li se one u jednom drugom ostaje usamljene? Koliko je porodica odgovorna i u kojoj meri za jednu ličnost koja uđe u svet bilo kog oblika zavisnosti? Jako i često se osjećaju usamljenim i stigmatizovanim zato što budu odbačeni od svih. Budu odbačeni od porodica, budu odbačeni od društva. Naša sredina teško i prihvata da je ovo bolest. Znate, vrlo često oni to okarakterišu kao nečiji bezobrazluk, loše vaspitanje, nepoštovanje njega kao osobe, nikad ne gledaju svoj možda učinak u tome i nikada, do trenutka dok ne shvate da je to zaista bolest, ne ponašaju se adekvatno prema toj osobi i samim tim ga i odbacuju. Često puta možemo čuti da su osobe koje su zahvaćene bolešću zapravo, usudit ću se da kažem, iz loših porodica, loše vaspitane, a da li se može desiti suprotno? Da li se može desiti da nijedan od tih predproblema, da kažem, nije uzrok zašto neka ličnost uđe i proba neku od psihoaktivnih supstanci ili
postane kockar ili zavisnik nekog drugog, modernijeg oblika zavisnosti? Može da se desi, znači da je porodica funkcionalna, ali ima raznih slučajeva, znate, i svako nekako, i svaki pacijent i svaki zavisnik je ponaosob. To su neki generalni principi, ali mi zaista svakom pacijentu pristupamo drugačije i zasebno, jer je svako individua za sebe u tom nekom smislu. Dešava se da neki, da kažem, stresogeni događaj iznenadni u životu navedu da kažem pacijenta da uđu u ovaj problem, ali nikako ne možemo da kažemo da je jedna stvar doprinela ovoj bolesti. To je ono što sam malo pre rekla. Znači, postoji sama osoba, ono što je nasleđeno, postoji ti spoljašnji uticaj i postoji adiktivna adiktivnost same supstance, znači da bi se bolest rasvila. Rekli ste da još kao društvo, kao narod nismo prihvatili da je zavisnost i da ovi oblici zavisnosti u stvari jesu bolest. Zašto to ne prihvatamo, zašto ne shvatamo to? Pa ne shvatamo neki put možda zato što nam je i tako lakše. Jer znate, ako prihvatite da je nešto bolest, onda morate mnogo da radite na tome da to promenite. Nekako roditelji često, kad govorimo o roditeljima, stalno onda dođu pa se pravdaju. Pa nisam ja kriv, niko nikoga u ovoj bolesti ne napada. Svako traži, mi to kažemo, nema krivca, svako traži svoj deo odgovornosti. I ono što je osnova našeg lečenja je da ostavimo to što je bilo i da krenemo napred. Znači da gledamo sadašnji ovaj trenutak koji je sada i da tu krenemo sa lečenjem. Upravo je to ono što me interesuje sada. Šta je vas navelo, kako ste se vi odlučili za ovaj put, za ovu nauku, za psihijatriju, da se posvetite ovako teškim oblicima bolesti? Pa ja sam, kad sam upisivala medicinu, nekako uvek znala da ću upisati psihijatriju, da ću nastaviti da se bavim sa psihijatrijom, i to se negde i pokazalo i tokom studija da zaista to želim. Imala sam želju da odem i da radim baš sa zavisnicima i imala sam tu sreću da sam i staž tamo obavila, posle sam i volontirala i ostavila. Meni je nekako uvek bilo to što zaista su oni zaista stigmatizovani i neprihvaćeni, a znate, svakome je potrebna pomoć. I kada dođe zavisnik kome je potrebna pomoć, vi nikad nećete imati nikakav problem sa njim. Prosto, iako su to neke zablude da će oni, ne znam šta vama da urade, prosto oni dođu po tu pomoć i vrlo su zahvalni kad je vi date. Nije lako raditi sa njima, to se slažem, zato što je ovo hronična recidivantna bolest i često se dešava da vi puno radite, ali da opet neko se vrati u bolest, ali to je ono što mi očekujemo. Recidiv je deo bolesti i jako je bitno da nijednom, da kažem, zavisniku nikad ne zatvorite vrata. Da uvek zna da može da se vrati na lečenje, čak i kad se recidiv desi, ili prosto recidiv je sastavni deo bolesti. Nikad ne znate šta je to ono što će se desiti u tom trenutku u njegovom životu. Da li možda upravo dobije podršku neku novu od bračnog partnera ili šta se promeni u tom trenutku u njegovom životu da ovog puta zaista krene nekim drugim putem. Kada vam dođu pacijenti ovde, ajde da stavimo malo akcenat i na mlađe ljude, šta je to što prvo osetite, šta je to što prvo njih karakteriše možda kada im pristupate kao čovek, pa i kao stručnjak? Šta to vidite u njihovim licima i u njihovim životima? Da li to možda generalno se kaže ili to opet na osnovu svake ličnosti ponaosob? Pa, u odnosu na svaku ličnost, ono što je adolescencija sama po sebi, da kažem, problematična, znate. I to je, sa njima isto posebno treba raditi, zato što nekako oni dođu puni otpora. Svako ko ima problem sa zavisnostima, očekujete da ćete imati otpor, ali jednostavno treba da se stavi taj neki, da kažem, da mu pokažete neku vrstu empatije, da ga razumete i da postepeno radite sa njima. Oni kad vi dođete u toj nekoj adolescenciji koja je sama po sebi puna bunta i hormonalnih dešavanja i svega, i sad dođe neko ko i od roditelja slušaju šta bi i kako trebalo da se ponašaju, i onda sad dođete i vi, nekako treba da im pokažete da ste tu za njih i da će se sve postepeno dešavati, i nekako oni to prihvate.
ne svi, ali većina prihvate i vrate se da barem ponovo porazgovaraju. Kada kategorišemo bolesti i zavisnosti, mi često znamo da kažemo, a dobro, to je lakši oblik, to nije toliko ni strašno, možemo to i da tolerišemo, govorimo i iz perspektive porodice, tako i iz perspektive društva. Da li postoje lakši i teži oblici zavisnosti? Ne postoje. Svaka psihoaktivna supstanca je psihoaktivna supstanca i može biti uvod u nešto dalje. Ono što ste me pitali, znači imamo tu neku statistiku šta je to obično što kažem, ovi pacijenti koji se leče od opijatske zavisnosti, možemo da kažemo da oni krenu sa tim takozvanim lakšim supstancama pa dođu do ovoga. Ja opet kažem, ne može svako ko proba supstancu neće postati zavisan, ali jako je bitno raditi sa tim mladim ljudima u cilju te prevencije, da čak i ako je došlo do neke zloupotrebe, da se stane na tom nivou i da se prosto da budu svesni svih posledica koje mogu da se dese. Da li postoji kao kategorisana i određena u stvari kategorija bolesti zavisnosti, zavisnost od interneta i od društvenih mreža? Ona postoji u bihevioralnim zavisnostima koja potpada, znači, pod korišćenje, odnosno zloupotreba na problematičan način interneta i videoigrica, ali kao entitet u ovoj međunarodnoj klasifikaciji i DSM-5 klasifikaciji, patološko kockanje dijagnoza, ona se, znači, vodi kao, da kažem, ta spada u te bihevioralne zavisnosti kao problematična upotreba i to je ono što je problem i to ono na čemu se radi. Jer upravo, kao što sam već rekla, negde 95. se prvi put koristi taj sindrom zavisnosti od interneta i da kažemo da 2004. je krenuo Facebook, pa samim tim i ove dalje društvene mreže, 2005. YouTube. I to je nešto što je novo i na tome se radi i dalje istražuje vezano za samu dijagnozu. Da, a kada govorimo o internetu i o kockanju kao jednom možda oblicima novijeg datuma, da li su oni opasniji u nekom pogledu, recimo, od psihoaktivnih supstanci? Koliko imate problema sa tim, imajući u vidu vreme u kome živimo, gde svi držimo, što bi se reklo, neprestano telefon u svojim rukama, gde smo primorani da koristimo internet koliko zbog poslova koje obavljamo, toliko isto i svakodnevnom životu zbog informacije koje su nam potrebne. Koliko je u odnosu na kocku i psihoaktivne supstance zapravo internet kao zavisnost velika i koliko je teško daći na kraj sa njom? Internet je naša svakodnevnica, znači i kompjuteri i mi radimo preko interneta i komuniciramo, kao što ste rekli, preko telefona i zabava i razonoda je također preko kompjutera. Ako je ta neka ravnoteža uspostavlja, ako mi na normalan, odnosno način koji nam je potreban koristimo internet i koristimo njegove pogodnosti koje svakako su velike, mi ne možemo da kažemo da je neko zavisan od interneta. Također, ako neko zbog posla mora isto da provodi veći broj sati, čak ni taj broj sati ne mora da nam ukaže da je ta osoba zavisna od interneta, prosto da je to sastavni deo njegovog života. Problem nastaje kada internet postaje, kao i za svaku drugu zavisnost, naš svet. Virtuelni svet postaje stvaran svet. I dolazi opet, kažem, do tih telesnih tegoba koje su kod kompjutera vrlo izražene u vidu naprezanja očiju, tog karpalnog sindroma. Šta predstavlja karpalni sindrom? Karpalni sindrom predstavlja, znači, zbog ligamenata, zbog tog stalnog provođenja pred internetom i tipkanja. Zatim suve oči. Takođe, neadekvatan režim spavanja potpuno, da li kasno ležu, zato što provode suviše vremena na internetu, zatim samim tim i ujutru ne mogu da ustanu, pa tu trpi da li škola, da li kod nekih i posao, ne mogu prosto da taj svoj dnevni ritam usklade sa korišćenjem interneta. I kod interneta i tih novih, kada trpi porodica,
kada trpi to socijalno okruženje, tada govorimo o zavisnosti. Da, da. Znači, postoje ti upitnici samoprocene, postoje upitnici procene bračnog partnera, roditelja, koji nam ukazuju da li ovaj osoba ima problem s tim. Da li kada prestane koristi internet, da li postaje psihomotorno napeta, razdražljiva, nervozna. Tako da sve to ima uticaj na to. Da, Olivera, neću vas pitati o gornjoj granici zavisnika, odnosno bolesnika, ljudi koji su zavisni od interneta, ali da pogledamo tu donju granicu. Koliko su vaši najmlađi pacijenti stari koji imaju neki oblik bolesti, zavisnosti od interneta? Imate li dece koje su? Pa mi u našoj bolnici primamo od 16. godine. Dobro. Tako da pre toga nemamo kontakt. Da li se roditelji... Roditelji se raspituju. Mi imamo savjetovališta. Da kažem da je nekako ta zavisnost od interneta i dalje na nivou tog nekog savjetovališta. Imamo i dalje mali broj pacijenata koji su, trenutno nemamo nijednog pacijenta koji je uključen u grupni rad. Dolaze uglavnom da se savjetuju, da pitaju. Često dolaze roditelji kad deca izostanu iz škole i to, ali kažem, možda taj rok, ta ograničenja od 16 godina, pa zbog toga nemam adekvatan uvid, pričam šta je kod nas u bolnici, ali je vrlo rasprostranjeno. Rasprostranjeno je od najranijeg uzrasta. Znate, vi danas vidite decu od ranog uzrasta, 3, 2, 4 godine, koje znaju da koriste internet i nekako mi se čini da je i to nekako liberalno gledamo na to. Ja da ti pokažem kako moje dete zna, ne znam, da pusti pesmu ili... To je jako loše. Jer mozak se razvija u tim prvim godinama života do 6. godine. Iako ta deca koji dalje nekako i adolescenti kasnije kad upoznaju sa svet, kad je vreme da oni stvaraju nekako te socijalne kontakte, da vreme provode u nekim, ne mislim samo školskim aktivnostima, nego i sportskim, društvenim, oni zamenjuju taj svet koji dalje nije u njihovoj glavi još uvek iskonstruisan, zamenjuju ga virtualnim svetom i mislim da je to nešto o čemu zaista treba se zapitamo i da dosta vodimo računa kad govorimo o toj prevenciji, ali to je nešto što nas tek čeka. Koje su posljedice tako loše prevencije i do kakvog razvoja deteta može da dovede u kasnijem periodu ovakvi problemi koji nisu na vreme dijagnostikovani i nisu na vreme uočeni, pre svega u porodici? Pa evo, kad govorimo o tim nekim telesnim, već sam napomenula što još može da se javi vezano za taj san. To je jako loše i zbog škole. Znate, ako dete neadekvatno ide, nema adekvatnu higijenu spavanja, samim tim će popustiti u školi. Neke stvari će ga manje zanimati, okrenut će se više tom virtualnom svetu. Zatim, problemi sa ishranom. Često ili postoji ili gojaznost ili deca premalo unose nutritivnih faktora, tako da su posledice, da kažem, velike. A kad govorimo o tom nekom psihičkom, često se dešava, to treba obratiti pažnju, da li je anksioznost, depresija nastala kao posledica, da kažem, korišćenja interneta ili je ona bila primarna. Da li je neko, često ljudi kad su nervozni, napeti, žele da se oslobode tog stresa tako što će pristupiti internetu. Tako da o tome treba voditi računa. Svakako je taj pad kognitivnih sposobnosti, pad u školi, a i, kažem, te fizičke posledice koje mogu biti velike i psihičke. Zavisnost od psihoaktivnih supstanci, droga, zavisnost od kockanja, zavisnost od interneta i tog virtualnog sveta. U čemu je, imali ovi oblici zavisnosti neku svoju zajedničku tačku, zajedničko uporište? Šta je to što je zajedničko kod svih oblika zavisnosti? Pa negde... Da li to upravo u bežanju, prostite što ste sada spomenuli? Da li čovjek prosto beži od nečega? Da li on kao usamljen, kao nedovoljno shvaćen od sredine u kojoj živi ili bježanje od problema? Kako ste o tome promišljali kroz svoju karijeru i danas?
nekako sve zavisnosti imaju neke slične karakteristike vezano za nastanak te problematike. To je upravo, opet se vraćam na ono o čemu sam pričala, sve tri komponente moraju da budu prisutne da bi se zavisnost razvila. Ono što je, zašto je, da kažemo, i terapija izbora kod posebno ovih behavioralnih zavisnosti, psihoterapija, pored farmakoterapije, naravno, zato što su to neka stvorena pogrešna uverenja. Često zavisnici imaju neke nerealne ciljeve, nerealne ideje, a nemaju snage da prosto to urade do kraja. I kad govorimo o behavioralnom, to je to neko pogrešno naučeno ponašanje koje je potkrepljeno tim principom zadovoljstva. Šta je ono zajedničko, šta ste me pitali? Znači, svaki čovek se trudi da postigne zadovoljstvo i da izbegne bol. To je neka svrha i u našem mozgu, u limbičkom sistemu, postoji taj mehanizam nagrade koji je potkrepljen tim pozitivnim potkrepljenjem. I čovek ono što mu prija, to ponavlja da bi postigao zadovoljstvo. Postoje neki, da kažem, prirodni načini postizanja zadovoljstva kao što su hrana, voda, emotivne veze. Ono što rade psihoaktivne supstance i neke vrste tih behavioralnih ponašanja postižu zadovoljstvo na mnogo brži i lakši način. I čovek to ponavlja, ponavlja, ponavlja i samim tim i postane zavistan od toga. Pročitao sam na sajtu specijalne bolnice za bolesti zavisnosti da u jednom delu piše da s obzirom da su zavisnici od droga najčešće mlade osobe, jedan od osnovnih principa svih programa specijalne bolnice je rad sa celom porodicom. Zašto? Pa upravo zbog toga što problem, da kažemo, nastaje u porodici, samim tim mora da se uleči u porodici i svakom čovjeku je potrebna pomoć i podrška. Znate, u svakoj hroničnoj bolesti nekako očekujemo da će nam neko pomoći i bit će nam lakše ako nam neko pomogne. Ako se menja pacijent, moraju da se menjaju i svi njeni članovi, jer jedino tu nekako vidimo da onda dolazi do uspeha. Koliko je ugroženost, rastrojenost današnje porodice u stvari jedan od uticaja zbog čega je možda i ovoliko veliki broj zavisnika prisutan u našem društvu? Disfunkcionalnost porodice mnogo utiče na razvoj zavisnosti. Znači, kad govorimo i o vaspitanju, jako je bitno da roditelji nekako shvate da na isti način i majka i otac moraju da pristupe tom vaspitanju. Te duple poruke kod dece često prave veliki problem. Često se to dešava i ako govorimo o zavisnicima od interneta, da, na primer, majka zabrani, otac dozvoli ili obično je obrnuto. Zato kažemo da su ta neka zavisnička ponašanja koja su i kod samih pacijenata prisutna i u porodici. Popustljivost. To je zavisničko ponašanje koje održava bolest. Dobro, ne mora, pa neće, pa evo i ona komparacija sa drugim. Eto, ona i tamo isto toliko igra. To je danas normalno. Sva deca igraju. Znate, popustljivost održava bolest. Da. Kada vam dođe pacijent mlađe dobi i kada u njemu vidite, naravno, budućeg pacijenta koji će biti u kontinuitetu na lečenju kod vas, kako kroz njega promatrate i vidite njegovu porodicu? Koliko iz te perspektive vaše, koja je izuzetno meni značajna i nama, koliko se vidi koliko je porodica u opasnosti, veliki broj razvoda brakova. Ovdje govorim za mlađu populaciju zavisnika. Koliko bismo mogli preventivno sa te strane da posmatramo i kao crkva i kao društvo, a evo i vi kao struka, koliko je uticaj porodice zapravo okidač za nekoga koji će uzeti i probati neku od psihoaktivnih supstanci ili pobeći iz problema u neki oblik zavisnosti? Pa mi sa porodicom radimo i lečenje kod nas je intenzivno. I to je ono što dugo traje. Dugo traje kad dođe pacijent i kad mu kažete da bi trebalo da se leči negde oko 2 godine.
to predstavlja veliki problem i za njega i za porodicu. Upravo zbog toga što ono što sam rekla i dalje ne prihvata da je njegov problem zaista toliki. Porodica kada se uključi samim tim, menjajući svoje ponašanje, pomaže i članovima ostalima. Tako da je značajnje veliki, svako treba da vidi tu deo svoje odgovornosti. Ja to i roditeljima kažem kad dođu tako sa decom i vidim da to je deci negde i prija, ali prosto ako vi samo od nekoga tražite da se menja, a vi ništa ne radite, nekako teško da će se i ta osoba pored vas promeniti. A i zašto bi? Naravno. Tako da tu nekako tražimo zaista i od roditelja da shvate koji je njihov udeo te odgovornosti. Nama je jako bitna ta strukturacija dana, posebno i kod dece. To se često nekako izgubi i u porodici se izgubi. Mora da se zna kad se ide na spavanje, kad se ustaje, kad se šta radi. Znači, to nisu zastarili principi. To je sve što je u duhu našeg čoveka. Da, prosto dnevne aktivnosti su jako važne za svakog od nas. Da imamo neki plan i da se tog plana držimo. Jer svako iskakanje iz tog našeg plana svakom čoveku izaziva neka neprijatna osjećanja ako ne uradite nešto. Tako da je potrebno, sad naravno postoje neke stvari na koje ne možemo da utičemo, ali sve ono na što možemo da utičemo treba da radimo i tu komuniciramo. Tu komuniciramo sa porodicima kad znamo šta će naš bračni partner, šta će naše dete, šta će raditi. Mislim da nekako suviše smo prepušteni upravo i tome. Neki gleda televiziju, neki igra igricu. Moramo da se bavimo jednim drugima i da budemo prisutni u životima jednih drugih da bi znali što oni zaista rade, jer tad možemo i da uočimo problem ranije. Spomenuli ste u toku razgovora empatiju. Da li našem vremenu, našem čoveku, našem društvu danas nedostaje ta osobina? Šta znači videti drugog u problemu, u nevolji, a bar delićem svoje ličnosti ne osjetiti problem da treba pružiti ruku? Vi svoje perspektive i svoje struke to možete posvedočiti. Nekako svi imamo utisak da toga više nema, ali radeći sa ljudima mislim da ima, ali negde možda zaboravimo. I to je ono upravo što grešimo. Često naši pacijenti, jer mi savjetujemo da ako neko radi, izloži ipak na poslu, da je na lečenju, na grupi, nekako svi misle da će ih svi odbaciti. Nije uvek tako, znate. To je ono što kažemo, nije sramota lečiti se. Ima naravno stigme, ima odbacivanje, ali ima zaista ljudi koji hoće da pomognu i to mi je nekako posebno drago kad vidim. Da. Vaš poziv je izuzetno human pre svega. Bavite se ličnostima, kao što ste rekli, upravo sada ponovili, ljudima koje sredina, društvo i zajednica teško prihvataju iz te perspektive posmatrajući zarada i finansijska primanja dolaze u drugi plan. Koliko čovek sebe istroši baveći se drugim čovekom i drugom ličnošću koje je u toliko velikom problemu. Koliko vi zapravo imate mogućnosti da sačuvate svoje zdravlje, da se posvetite porodici i sebi, jer pretpostavljam da je izuzetno veliki utrošak energije raditi sa takvim ljudima. Ja se tu opet vraćam na adekvatan plan. Čovek mora da odvoji i privatno i poslovno. Nekad to jeste teško. Ali nekako jako je bitno da sami sa sobom budete vi u redu da biste mogli nekom i da pomognete. Tako da ja iskreno nemam taj problem. Ja umem to da nekako odvojim, ne da kažem po strani, ali da napravim balans između toga i samim tim da se posvetim i svojoj porodici i nekim drugim aktivnostima. I samim tim, posvećujući se drugim aktivnostima, vi nekako vam bude lakše i kad ste zadovoljni sami sa sobom i da obavljate ovaj posao. Da. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam što ste bili gost televizije Hram, arhipiskopije Beogradsko-Karlovačke. Još jednom ponavljam, posao koji obavljate i taj put, humanost izuzetno velik, crkva kao bogoljubiva majka brine o svojoj deci, štiti ih, interesuje se i koliko do nje stoji, daje svoj doprinos da svi učestvujemo, da dostignemo u meru rasta Hristovoga. Mnogo vam hvala. Hvala vam.
ako Bog da, možete se desiti da u skorijem periodu nastavimo ovu temu, ovaj razgovor, ali u prostorijama specijalne bolnice za bolesti zavisnosti ovde u Beogradu. Zahvalite se svim i prenesite pozdrave svim vašim kolegama i želim vam dobro zdravlje, što manje pacijenata i puno uspeha u životu i svakom pogledu. Hvala puno. Bila je ova emisija Ličnosti i zajednice. Drage braće i sestre, puno hvala i do nekog novog viđenja. Mudre